Dobar dan, dobrodošli. Bolje te našli. Hvala na pozivu. Znaš koliko sam čekao da te sretnem posle svih ovih emisija, a i da upoznam gospodina koji sve zna o sportu. Sve zna. Mislim, ja malo bolje, ali to ću posle da mu objasnim, ali nema ni veze. Gledaj, ti si pobila sve predrasude. O tome znam, prošlog puta smo se sukobili oko toga. Ona ne podnosi kad joj kažem da je lepa. To je mana lepih ljudi. Pa to je gluma. To je gluma, dobro. Ali predrasude kao, šta će ženski voditelj u emisiji o sportu? I onda ti dođeš i mogu ti kažem, kolege su bile i bile su potpuno, ali ti si bila. Hvala ti, hvala Bošku. Sve onako precizno. Pa čak i onom teleportovanju. Znaš, kad ti staneš nasprem njega, on tamo... Ko da je stvarno tu. Ko da je stvarno tu. Stvarno ste bili dobro. Hvala na komplimentima. Evo ovako u ime celog tima, zato što mislim da ceo tim zaslužuje komplimente. Ja sam iznenađena da predrasude još uvek postoje. Hajde da se vratimo na tu temu. Imamo toliko dobrih ženskih voditelja i novinara u svetu sporta. Verujem da će se i Luka sa tim složiti. I prosto mi je ne samo kod nas, to je svetski trend. I meni je prosto neverovatno da nekoga i dalje iznenađuje da u sportskom programu sedi žena koja se manje ili više razume u sport. Ali dobro da ti pitam iskreno. Je se manje ili više razumeš u sport? Ja sam televizijsku karijeru počela u sportskom programu, odnosno prvo na sportskoj televiziji, pa potom sam došla i u sportsku redakciju RTS-a i onda nekako kroz godine počela da radim i zabavne formate i ostala tu u zabavnom programu. Tako da meni sport nije strana tema. Istina je da u poslednjih nekoliko godina, odnosno sada već deceniju, sam više posvećena nekim drugim formatima, ali to ne znači da je sport za mene nepoznat teren. Potrebno vam je naravno vreme da se vratite u temu, neke stvari onako malo da prođete iznova, ali kad imate ovakve asistente, onda je sve u redu. Sad ću da pitam. Prvo moram da ti kažem da pored vas koje znamo i pored onih sportista koje ste dovodili, koji su imali svoje karijere, vi ste napravili dve velike zvezde koje nisu, ali ozmi Luka, nemoj da se braniš. Ja volim malo da komplimentiram. Stvarno mi se sviđa kako si radio posao. Ne bi te zvali. Mi smo, čim se završio, kao zovite Luku. Jer, znaš šta, završi se utakmica i onda sad sedimo, posuđamo se kod kuće. Na mrtvo ime to. Gde smo mogli mi bolje. Šta se tu desilo? Ko je tu grešku napravio? Pa je li trener mogao bolje? Ja kažem, ba nije čovjek. Ali čekamo Luku, da nam Luka razreši situaciju. I ne samo Luka, nego i naš profesor koji je bio ovde pre neki dan. Tako je, Dejan Edić. Fantastična dvojica ljudi koje smo upoznali sada kroz vašu emisiju. Luka, otkud i kako? Otkud na televiziji? Ja sam na televiziji počeo. Dobro. Znači, ja sam ponikao na RTS-u. Dobro. Ali sam onda zadnjih poslednjih 4-4,5 godine prvo u fudbalu. Radeći u različitim klubovima, zemlji, inostranstvu, selekciji. I onda i meni trebalo malo sad da se negde vratim kada je ovaj projekat negde osmišljen. Nije mi bilo lako s početka, zaista, ali to je toliko jedan tim ljudi... Neću sesti ovde da možete se okrenuti da se kamera lepo uslika. Evo i mi ćemo se malo pomeriti. Sad da bolje vidimo. Bolje, da. Ogroman tim ljudi stvarno koji je stajao iza te emisije i ispred te emisije, odnosno ispred te kamere, koji mi pomogao da ja sve to negde što sam recimo osmislio, te mali moji segmenti, dalje jako mali segmenti na velike emisije, velikog projekta, izgleda onako kako sam ja zaista hteo. Dakle, trebalo mi je vremena, ali pomoć velikog broja ljudi da se to negde. Da te pitam nešto, osim što mislim, ali to je svestan si ti toga, posle svakog boja svi generali su pametni, pogotovo oni koji znaju strategije. Kad kažem bio sam u fudbalu, šta to znači? Gde si bio, šta si radio? Ja sam trener, pre svega. Ja znam, nego čisto bolje ti da kaži gledajacima. Moj poslednji klub je Partizan. Dobro. Od toga mlada reprezentacija godinu i po dana. Bate Borisa u Belorusiji, veliki klub u Istočnoj Evropi. Čukarički i Voždovac. Mislim da sam sve tu s Voždovacom počeo. To je negde prvi. Tako da, eto, to je negde, kažem. Ja sam, zbog čega kažem, uhodati se opet. Pričam s fudbalerima, pričam s trenerima i pričam trenerima. I onda odjednom sada se vratim na ono da pričam nekom malo širom auditorijumu, što je iskreno dosta zahtevno. Zaista zahteva sa moje strane, uslovno rečeno, nekog snebivanja, dakle da suzbijem nešto sve što bih hteo, a da opet ostanem relevantan za ono što se desilo. Dakle, nije... I veruj mi, koliko god da možda si televiziju bio stavio po strani, imaš tako lepu meru, da nenametljivost, a stručnost, ja ti stvarno govorim kao iskreni fan toga što ste radili, tako da ti ljudi veruju. Ja mogu samo da odobravam. Da, ali nemoj. Ali moram. Pričaj mi o tvom utisku. Zato što ja nisam krila svoj stav o Luki i u live emisijama. Vrlo često su tu padali komplimenti, ali sa razlogom ništa po scenariju i ništa na silu. Ovo čemu Luka govori...
taj proces traženja mere, kako ćete na televiziji da prezentujete, a da zvučite dovoljno stručno, da i ljudi koji su iz struke uvaže ono o čemu govorite, a da opet ljudi koji naprosto ne poznaju dovoljno fudbal shvate o čemu govorite, nije teško, nije lako uopšte naći tu meru. Tako da mislim da on stvarno zaslužuje komplimente što je to uspeo, pa je nekako sve nas kroz prvenstvo i podučavao. Da, dobro. Je li imaš utisak da su ovoga puta i žene bile toliko strasne navijače? Da, s tim da ja nemam utisak da oni inače nisu. To hoću da kažem. Da, naprosto ne. Onda je to moja greška. Ja sam ovdje zbog posla više pratio sad svjetsko prvenstvo. Ja sam inače onako sporadično pratio. Sad sam stručnjak, to moram da ti kažem. Mada se meni čini, gledam ljude u mom okruženju, pratila sam utiske, komentare, priče. Čini mi se da je ovo svetsko prvenstvo pratilo više ljudi koji inače ne gledaju fudbal ili ne gledaju tako velike sportske događaje. Ali i zbog toga što ste vi to lepo napravili. Možda. I zbog toga što je naša reprezentacija učestvovala, to mi se čini, to je sigurno. Ali i zbog toga što ste imali dobar pristup, da nam date priliku da učestvujemo u tom. Jer mi smo kroz vaš program svi učestvovali u tim debatama. Svađali. Jesi se svađala sa Lukom nekada? Sa Lukom nikada. Dobro, ali jeste imali neka suprotna mišljenja? Kažeš, Luka, stvarno nisi u pravu. Pa, zapravo nismo. Nismo zato što je Luka tu bio u poziciji da kada meni nešto nije dovoljno jasno mi pomogne da shvatim, pa samim tim nije bilo prilike da naročito sučeljavamo mišljenja. Možda smo imali različite stavove o tome čiji stil nam se više dopada, pa sad da li Luka navija za Španiju, koja je tako rano i neočekivano ispala se takmičenja. Da. A, sad si dala jedno. Je li Luka umeo da pogreši? Nije on grešio. Da li si ti kao stručno lice koje nam se govoriš imao velike očekivanja od nekih reprezentacija. Da, nedvosmisleno. Za početak Španija, to ne krijem, to nisam nije. Znači, kad zamislim svoju ekipu onako ko želim da igra, to je nešto najbliže Španijstvo. Zaista, znači, stvarno, to je tako. Pa, čak i onoj utakmici Nemačka-Španija koja je meni bila najdosadnija ever koji sam gledao. A sa druge strane, taktički i strateški daleko uz finale najzanimljivija na prvenstvu. Kažem, znači, to su sad neke drugačije to gleda trener, kao što drugačije TV lice gleda TV. Ne, prosto, jasne, jasne. Ajmo sad malo da ovdje i kod nas u emisiji, ja nisam imao prilike s tobom da diskutim, sad ću ja tebi. Ajmo prvo naše reprezentacije. Aleksandra i ja imamo suprotstavljena mišljenja, ne baš toliko, ali tu. Ja sam sa idejom da bilo je najbolje što je moglo da bude, to je moja ideja, da je bilo sreće, bilo bi bolje, a ako nije, bit će bolje. Kako ti gledaš na uspeh i kako ga klasifikuješ uspeh naše reprezentacije? Praktično kao da si izvukao misle iz moje glave i samo si izgovorio. Stvarno? Da, u principu da, zaista mislim da je... Što ti rekao, Dragana, sljedeći put ja pored tebe tamo sve dobro, ajmo. Na listi si već, Boško, bez brige. Šta hoću reći, zaista je ogroman uspeh biti tamo i onda su nijanse odlučuju koja ekipa prođe, koja ne. To su minimalni faktori koji zaista razdvajaju. To je 7 utakmica, sve skupa na prvenstvo. To je tako jedan mali uzorak, to je ništa. Vi imate Ligu šampiona, grupnu fazu, podigrate 6 utakmica. Jasne. Samo grupnu fazu, pa ste kao opet i kratko takmičenje. Jasne. Ovdje vi 6 utakmica, vi ste već došli do finala. Jasne. Šta hoću da kažem? To su nijansice. I mislim da je uspjeh biti tamo, ovdje ili onda možda nešto moglo bolje, ali to može se kaže doslovce za svakog. Saglasna sam da su u pitanju nijanse, a pomalo i stvar trenutka. Mislim da to generalno zaboravljamo kada analiziramo nastupe naših sportista, bilo individualni sportovi da su u pitanju ili kolektivni. Sport je pomalo i stvar trenutka. Znate, možete nešto savršeno da isplanirate i stvari se ne poklope da to realizujete tako kako ste planirali i gotovo je, taj minut je prošao. Ti i ja sam drugačije zovemo taj trenutak, ja ga zovem srećno. A ja emocijam samo da krenem glavom na što vi izgovarate. Apsolutno bi se složio s njim 100%. Pričali sa našim kolegom iz Hrvatske i mi smo imali tu ideju i želimo to onako da rasprostrimo kao ideju. Nismo mi pobedili, ali su naše komšije pobeđivale, daj da navijamo za njih. To nam je bila ideja. Ako je neko drugi nešto i pisao njihovo stvar što nas briga, mi imamo svoju ideju i nama Juraj Filipović kaže imamo sjajnu reprezentaciju i to se i vidjelo, ti ćeš da mi to bolje kažeš, ali kaže, zamisli da smo još imali vaše napadače ili vaš pic. Gde bi nam bio kraj?
možemo... Ajde, ajde. Ne funkcioniše to tako. Znam da ne, ali iskomentariši samo kvalitet reprezentacije i tu ideju. Hrvatska, ako baš raščelnimo na one tri linije, ajde, osnovne, ako baš mi dozvolite samo naj... Kako imaš vremena kako hoće? Ali gde je display? Gde je display? Bol i da vidimo strelice, lukine strelice. Mogu nešto napozivati. Jel ti smeta ako sednem dole i ovako? Ne. Šta je tu važno? Znači, veoma verovatno najbolji vezni red na prvenstvu ili jedan od. Bez dileme. Znači, ona trojica momaka, veoma verovatno, kad ih računite, najbolji setovi atributa, kad još su savršeno komplementarni, što je jako, jako... Pričamo o Hrvatima. Da. Dobro. E sad, jako je nezgodno u futbolu, to vi kao uzmete kao napadači, bolje ovde, ovde bolji bek, ovde, jer niko nije sam na terenu, jedna sekunda. To je ono kad kažemo taktika, to je sad, to mi sreće, ima sam jako zanimljiv razgovor na ulici pre neki, da mi prilazi čovjek i da mi pita, super je sve to, bi jako prijetan. Ali kaže, jel ne misliš da je futbol nekad bio bolji bez te silne taktike? Ali to ne postoji. Taj futbol bez taktike, to je neko Rusovo, da, to je neko ono kao stanje prirode i prvi ne postoji. Znači, futbol, moment futbola, sportska igra, nije sport, nego sportska igra, mora da ima taktiku. Jasno. I hoću da kažem, ne možete da razdvojite to, aha, njaš napadač da njima ima Mitrovića, a da su oni imali... Pa ne, zato što se često, ti si svesna možda toga, mada si mlađa, mnogo od mene, ali često, ne, ozbiljno, često se rukovodimo tom idejom, zamislim, mi pono osob Hrvati, pa mi, pa Makedonci, pa ne, toliko uspeha, a tako male nacije. I onda stvarno razmišljamo, zamisli da smo sad ta velika zemlja, šta bi se desilo sa tim? A ti kažeš tako stvari, možda ne funkcioniš. Pa to je tim. Evo, verujem da će se Luka složiti. Mi smo nekoliko puta u toku prvenstva analizirajući utakmice i uspehe nekih reprezentacija podvlačili upravo tu misao. Dakle, postoje reprezentacije koje nemaju velike zvezde u timu, ali funkcionišu kao tim i beleže dobre rezultate. Ne možete ni sastaviti idealan tim, ono što se radi na kraju prvenstva. E, ovaj napadač, odbrambene ćemo ove igrače, pa sad će to tako da funkcioniše. Dakle, to je naprosto tim koji razvija taktiku mesecima i godinama i timovi koji imaju tradiciju dobrih uspeha, to se i ovaj put videlo na prvenstvu. Isto jako važna stvar. Znači, ja samo zaista samo klijem glavu na to što ti govoriš. On ne sme sad da me demandira. Ne, gledaj, a ja ne klijem, Luka, ja gledam ovako. Čak se nekad potim i nadam da mogu da kažem nešto što je možda, ali ne, moram sam da klijem glavu. Upravo to je isto jako važna stvar, tradicija. I sad, vi oblačite neki dres tu. Taj dres je neko nosio pre vas, pa neko pre vas. Dizajn se menja, ali to je isto taj dres. Ta Hrvatska ima, oni su elita sada, futbolska. Zašto su elita? Pa oni imaju kontinuitet uspeha. Svaki ti igrač kad dođe, obuče dres, on je malo bolji kad igra u toj reprezentaciji. Recimo, daću primjer, recimo, momak koji je meni sjajan, igra u divnom timu, Juranović je desni bek, igra u Celticu. Divna ekipa, divan trener, ali to je Celtic. Zaista uz najdužnije poštovanje, postoje igrači u reprezentaciji Srbije koji igraju mnogo boljim ekipama, svakako, bednije, dvosmislene. Pa bih se sudio da kažem da su bolji fudbaleri. Međutim, Juranović igra predivno tu, između ostalog, jer su oni zaista onako su koherentni. Drugo, taj dres ima određenu težinu. Ne kažem da nas nema, naproti, hvala Bogu da ima, ali uspjeh u zadnjih 20 godina... Naš ima i pritisak. Ali, upravo nam to nedostaje. Mi imamo izuzetne igrače, imamo dobar tim, imali smo i momente koje su nam pokazali da možemo protiv izuzetno jakih reprezentacija i nedostaje nam jedan malo veći uspeh. Ako ćeš se složiti, da kažemo i mi sebi, odnosno pre svega ti momci, ajde da budemo iskreni, samo nek to bude jedina zamjerka, a to je ono što je izvučeno iz ovog konteksta, odnos prema reprezentaciji, bez obzira na sav stav da je perfektan, mora da bude još malo uzvišeniji u ideji kada se obuče taj dres, to nešto znači. I sve pohvale za, ali... mala glazura bi dobro došla. A što mislite da to nije bilo? Zato što, evo, malo pre si rekao za Hrvate, kad obuku taj svoj dres i to da, a ja imam utisak da su naši momci bili perfektni, svi kao 75-80, ali falilo još tih 20 i ta... A mi imamo taj inat. Ne mislim da je to dostava. Da, ne misliš. Mislim da su oni svi ponosni što nastupe za reprezentaciju i da su maksimalno angažovani i motivisani. Mislim da su neke druge stvari bile u pitanju. Govorili smo i o toj formi, o nekoliko povređenih ključnih igrača. Pošto smo imali vanserijskog trenera i kada govorimo o iskustvu, kada govorimo... Ja sam stalno analizirao onaj spot koji išao pre, išao na RTS. Da.
Dragan Stojković i ta ekipa i oni se sreću negde i sad glumci treba da glume, oni nisu glumci. Ali to kako su oni imali taj odnos, to se videlo da tu postoji poverenje i da postoji ideja da se može. Ne, unutar te reprezentacije po svemu, to oni zaista prvo, jako važno, veruju selektoru. Mnogo je važno da ekipa veruje treneru, da oni veruju da ono što njima priča, njima može doneti rezultat, dobro igru i slično. I mi smo to videli. Ok, Dragan Stojković tu, mi to vidimo. Srbija manje više konstantno pobeđuje, gde god igra ni pobeđuju. Sad, Dragan je spomenula nešto jako interesantno. Forma u sportu je finitna stvar. Znači, traje 2 do 2,5 meseca po svojoj literaturi. I sad? Sad, a vi imate takmičenje koje traje koliko traje, kratko, to traje 4 sedmice. Ima malo i do, moram da kažem, sreće malo, u smislu da se poklopi da imate već određeni broj igrača koji su u toj formi u tom momentu. Kako je da imate igrača koji su u formi, koji su zaista idu iz nekih povreda? Ili su, znači, prosto nije. Jasno. Isto, jako važna stvar da kažem. To naruši atmosferu u celom timu, ne samo kod igrača koji imaju problem. Jasno. Naprosto, to je tako i ne možemo... I jako važna stvar, isto, forma u sportu, binarna stvar. Znači, nema dobra i loša forma. Ili ste u formi, tad je sve lako, vi ste komotni, trenirate lako, sve mi je fino, ili niste u formi, tad je ovo sve suprotno. I hoću da kažem, da li je Hrvatska ili Argentina, recimo, koja mislim da je pokazala najviše na prvenstvu, kada se sve onako podvuče, imala je 15 igrača u formi. U formi. Sad kažem, to je i do selektora i do načina pripreme, ali i do toga što su ti momci radili do tog prvenstva u svojim klubovima i tako dalje. Ajde samo malo oko te Argentine. Mi smo ovdje pokušavali sami od sebe da to analiziramo. Ja sam čuo jednu, da li je tvoja interpretacija toga zašto misliš da je dobili nečije to, ali sam zapamtio. I ko je rekao od vas da je Argentina imala kameleonsku strategiju? Ja. Jel ti? Prepoznam sintagmu. E, onda izvoli. Izvoli to objasni. To mi je bilo nekako najtačnije od onoga kada sam gledao te utakmice. Jako zanimljiva stvar tu, jer obično se Lionel Scaloni selektor, je svako tih selektora je počeo kao ja sam pomoćni trener i želim to da budem do kraja života jer mi je lakše, uvijek sam blizu fudbala. Glavni šef struke, on je onako i direktor i navijač i... Ne, to mi je. Ali on počeo kao pomoćnik i bio analitičar jako dugo. Sad ja sam tu malo kažem, aha, šta je tu stvar? Lokal patriotizam u ideju, odakle se kreće. Ne mogu da budemo savršeno objektivan, da budemo savršeno iskreni. Ovdje, no. Čovjek je jako dugo bio trener analitičar pomoćnik. Manje više, kažem, iz mog je ono plemena, kako da kažemo. No, i sad on je, to se vidi. I to se vidi zaista, jer tako se Argentina pripremi svaku utakmicu, svaku, ili drugačije. Drugačija strategija, drugačija taktika. U smislu, strategija to je princip da li ćete da napadnete, da li ćete malo se branite. Taktika je kako ćete da... Po meni specijale. Ko će da znaš? Ne možete da se... Ne možete da mislim da ću se snebijom u tom smislu. Ali šta je to zanimljivo? Kad se kaže taktika, to obično ima te negativnu konotaciju. Kaže da li ti sputavate igrače, to je previše toga ili već. Upravo je suprotno. Taktika nekad ide na ruku, uglavnom radi za tim da tim osvoji utakmicu, pobedi ili ima dobar rezultat. Neke taktike ne idu na radost gledalaca. I neke taktike nisu dobre za nas koji volimo samo da gledamo fudbal. Ali gledali smo odličan fudbal u finalu. Jesmo, u finalu, kako ne. O tome ćemo poslije. Ali ajde završimo Argentinu. Upravo to hoću reći. Nekad biste taj fudbal gledali i bez neke veće taktičke pripreme. Naprosto ekipa se brani jer se brani. Ali šta hoću kažem, imamo ekip jednog Mesija koji je veoma verovatno najveći talent koji ikad šutnu u loptu. Igde, ikada. Jesi rekao? Bez dileme. Nije uopšte ne spoto. Iskreno ne vidim debatu u tome već 10 godina, ali hajde, to je negde. Ljudski je da traži tu antitezu. Poslije ću ja Draganu da pitam i po ovom vizualnom principu, ako smem, ali ti ćeš morati da ih poređaš njih četvoricu, prvi, drugi, treći, četvrti. Ali ajmo o Mesiju, Argentini. Ali kažem, znači najveći talent koji ikad šutne loptu i trener koji je u svojoj biti analitičar. Odnosno, ima taj pristup. Mnogi treneri ga imaju koji su s velikim uspohom igrao i sad. Messi je sa njim osvojio svjetsko prvenstvo. Nije osvojio sa ovim trenerima pre toga. Messi je sad odigrao kako je odigrao. Ovo mu je najbolje svjetsko prvenstvo koje je odigrao. I već 2 godine igra predivno za Argentinu. Osvojili su Copa Ameriku, pobedili su Italiju, ono finalistima 3-0, kao šampion Južne Amerike, šampion Europe. Došli su kao rekorderi po broju pobjeda na ovoj šampion. Ili falili im jedna pobjeda za rekord, stvarno. Dakle, to je već 2 godine kontinuirano, konstantnog uspeha trenera koji je gleda fudbal na taj način, sa najvećim talentom koji je kod njega procvetao možda najviše u selekciji. Da ne govorim da je Messi kod Guardiola bio, jeli kakav je bio. Znači, ne ide jedna stvar jedan protiv druge, naprotiv. Taktika služi da taj talent ispliva što više. Da. Moram tebe da pitam. Zašto, pored tog muškog principa, pored želje i volje da pratiš sport, sigurno imaš i taj ženski kada si gledala te velike zvezde, Ronaldo, pa Neymar,
pa Messi, pa Mbappe i tako dalje. Kako bih ti poređala po tom nekom sport? Pa, godinama sam ja radila u sportu i ne posmatram uopšte sportiste na taj način. Mogu samo da kažem da neko od njih ima taj neki X faktor ili nema, privlači pažnju ili ne i mimo toga što, mimo veštine koju demonstrira na terenu, potpuno je normalno da ti igrači koje pominješ i o kojima priča ceo svet i stavlja ih uvek u vrh liste favorita, nekako privlači i našu pažnju, pa da ih komentarišemo, analiziramo, ali su i tu stavovi različiti. Vrlo često možete da čujete nekoga ko otvoreno diskredituje nekoga od tih igrača, iako su njihovi uspesi zaista ne mogu se osporiti. Tako da to je sve stvar sada nekog ukusa, ali meni je samo bitno da gledam dobar fudbal, uopšte mi nije važno da li je pobedio Ronaldo. I kako ide ta lista? Šalim se. Nemam listu, stvarno nemam listu. Ali Messi jeste... Jel ti nervirao Neymar u toj utakmici? Ne, zato što ja njega stvarno simpatišem. Stvarno? I tak kad izlazi poslednji, kad mu se vezuje pertla i kad pada... Pa počne da džuska, to mi je najbolje od svega. Ja volim vesele ljude koji slave na takav način. Koje je po tebi od njih? Koliko se slažem s tebi? Koje je od njih kako je Messi najveći dobitnik? Gubitnik. Pa ko je najmanje ispunio ideju o tome da je ovo svetsko prvenstvo bilo platforma da se dokaže, pokaže i bude bolje od ovih drugih konkurenata? Pa, dobro, ako pričamo Ronaldo, Neymar, Messi, Mbappe... Da je individualni sport, možda bismo to mogli da kažemo. Ovako mislim da je vrlo nezgodno. Sada mi je teško da izdvojim... Ja nekako imam ideju da taj Ronaldo... Imate jednog Mbappe koji na kraju nije podigao pehara, kako je utakmicu odigrao. Baš je teško to uraditi. Ali ima se utisak da Ronaldo, nekako od koga se isto očekivalo... Mislim da je i on funkcionisao u čudnom kontekstu i da je mnogo stvari uticalo i na njegovu prezentaciju i na uspeh ili eventualno neuspeh njegovog tima. Ja pričam više o tome da nije imao sreće da ide dalje i još malo da se pokaže i dokaže kako dobro igra. Ali moramo negdje da prihvatimo da to je čovjek koji ima 37 godina. Stvarno negdje psihofizički vrhunac fudbalera je recimo od 28 do 32. To se malo pomera sad jer trening je bolje, ishrana je bolje, sve je bolje. Ali on je negdje, on je zaista neki past his peak. Naprosto... I to je normalno, ljudski, on je čovek, kako god ono suprotno to delovalo. I sasvim je okej da nema idealno prvenstvo. Imao ih je čovek šampion Evrope, bio pre koliko 6 godina. Dakle, naprosto je sasvim je okej da ne osvoji svaki pehar na takmičenju koje igra ili slično. Mada njemu nije bilo okej. Ne, naravno. Ali to je ona... Ali baš je bilo tužno. Ja sam bila emotivna. A evo zašto je tužno. Tužno je zato što to je prikaz da vreme prolazi i da mi sada na sledećem svetskom prvenstvu, pa verovatno ni evropskom prvenstvu, mnoge zvezde fudbala za koje smo se vezivali godinama više nećemo gledati. To vas podsjeća? Da, da. Podsjeća vas na to da čitava jedna generacija odlazi i imam utisak da svako ko voli fudbal je želeo da vidi da svi oni stignu do završnice i podignu taj pehar jer nekako njihove karijere to zaslužuju i bilo bi u redu da budu tako krunisane. Ali meni je potpuno normalno kada vidim tako emotivne igrače na terenu zato što smo i mi emotivni dok ih gledamo i da kažem je li to to? Je li nećemo više gledati jednog Ronalda na svetskom prvenstvu? Ili jednog Messi, ili jednog Neymara? Čak ni on nije siguran da li će moći. Nije, da. Fudbal je, ono manje više, čovjek kad završi karijeru, ajde kažem 35 godina, on je dalje mlad čovjek, je li tako? Život je pred njim. Kako ne, evo ja 53, mladim puno. Upravo, hoću reći, zar ne, za ime Boga, jasno je. A on je na kraju. Znači, to je negdje kao kondenzovani život malo. A ti momci su počeli, Ronaldo plaće, ali on ne zna ništa drugo. On je sa 6 godina, 5 godina, 4 godina, 7 godina, počeo. Njemu je taj fudbal ceo život. Vi morate razumjeti, to su ti momci koji žive to, koji je njihov deo nje. I onda on, odjedan mu kažeš kao sad kraj. Teško je odvojiti se od toga, jer to nije racionalna odluka, to je emotivna. Verujte, znam i primere mnogo fudbalera koji nisu Cristiano Ronaldo. Pa im je taj moment odlaska iz fudbala. Jako teško. Pa ostvareni su i zaradili su. Imaju svašta nešto, ali sam taj odlazak od tog života im je teško. I te vrste ispunjenosti. Jeste, jako je teško. Kad kažeš jako je teško, meni stalno pada na pamet, tome smo svi pričali, taj produžavanje poluvremena, utakmica koja ne traje 90 minuta, 100, 120. I ideja da sportisti ulaze ne samo na teren, nego u jednu gladijatorsku borbu.
ko je jači, ko je spremniji, ko je... I ponekad se čini da imaš ideju ko tu će sigurno pobediti po onome vizualnom delu kad vidiš, kao što je bila Francuska, Argentina. Ja sam pomislio kad su uveli sve one igrače visoke, da sam rekao, pa kako će se dovi Argentinci da se odbrane od ovog tima? A u stvari nije to samo to. Kako vidiš spremu jednog sportiste za ono novo nastalu situaciju igre na terenu od 120 minuta? Ono što je dobro na ovom prvenstvu jeste to što je praktično sred sezone. To će vam svaki kondicionski trener reći. Nije ono na kraju sezone kad su oni... Ne, nego su oni sad negde u tom nekom vrhuncu. Pola njih se već vratilo, igraju kupove, što u Engleskoj, što u Španiji, što gde god. Dakle, to je s te strane je okej. Jako je dobra stvar za sam fudbal da se... Znam da navijač je malo neobično, glomazno je, ali ti produžeci su pravedni jer zaista nadoknađuju ono što se izgubi. Što se izgubi na tebi. Vi recimo imate, to se stalno smanjuje u futbalu, recimo sad je oko 50% onih 90 minuta je sama igra, sve ostalo nije igra. I onda vi negdje to morate da domestite. I to se smanjuje, recimo 66 na mundijalu u Engleskoj i 64% je bilo. Aktivne igre, ovo ostalo su bili neki prekidi i slično. E sad je to na 50, čak i malo manje odstav. Da. Hoću kažem, gdje ode taj silni futbol? Vi morate da ga negde vratite. Zar ne? Mislim da... Gdje ode taj silni futbol? Razumem, i onda oni su spremni, oni su, kažemo, i treniraju kvalitetno bolje nego svi njih generacije pre njih. Hrane se bolje nego sve generacije pre njih. Ja se sećam priče od pre 10 godina, eto, potpuno drugačiji sport i individualni, ali Novak Đoković je nekako uvek tema kada pričamo o vrhunskom sportu. Možda se i Luka seća. Već tada smo govorili o tome kako je danas tenis drugačiji nego što je bio pre deceniju, pre dve decenije, kako je mnogo naporniji kalendar, kako je igra drugačija, kako je sve na mnogo višem nivou, kako je u tom smislu iluzorno što je porediti uspehe tenisera danas i nekada. Čini mi se da je tako u svakom sportu, pa i u futbalu, pa isto to može se kaži i za košarku. I nema tu ničeg neobičnog, sve ide napred, pa tako i sport. Ali evo, pošto si tu, moramo da iskoristimo, bilo je puna priča o sudijama. I postoje dva sporna momenta koje smo mi spominjali. Ako smo mi, znači najviše, jer nismo stručni u tome. To je taj penal protiv Hrvata, koji su Hrvati okarakterisali. Oni kažu meki penal, sudija mogao da osudi, nije morao. Ti kažeš na to šta. I penal kada je Messi... Isto u finalu. Da, da. Ta dva penala. Šta kažeš? Ja moram tu da se onako malo povučem. Ja nisam sudija. Ne, slobodno. Ali kao neko koji je gledao, koji je to imao priliku da izanalizira. Lično govoreći, zaista ne vidim ništa sporno u tome. Ništa. Ja kao neko koje u tome, ali kažem, nisam sudija, ne bih se usudio da komentarišem suđenje na bilo kom dubljem nivou od ovoga. Ne vidim ništa. Ali vidiš rad sudija na ovom svjetskom prvenstvu. Koju ocenu dobijaju? Naprimjer, 1, 2, 3, 4, 5? Ima ih rad. Hoću kažem sad sudije. I među njima imamo onako, vidjeli smo neke stvari koje su manje dobre, neke sjajne. Mislim da je sudija koji je svirao finala bio zaista jako dobar. Ona je bila suluda utakmica za suđenje, verujem i njemu. I on je to odradio, ja mislim, zaista jako dobro. Kažem, iz neke moje perspektive, ali uzimam u obzir to jako. Odmah postavljam tebi pitanje, još samo da razlučim s tim penalima. Ja kažem, ja ne bi pucao penal, mislim, niko mi ne bi ni dao da pucao. Ne bi ni za milijone, ali stvarno ne bi ni za milijone. Neko ko utiče, radi u okviru neke grupe ljudi koje treba da... Kome bi ti dao da puca? I koji je to stres kad neko dobije da puca penal? Prvo, moram da razumemo. Znači, veoma često to zna unapred. Znači, vi dolazite na stadion i vi znate izvođača svih prekida, pa i penala, pa i listu izvođača tih penala kada do njih dođe. Neki treneri vole da tu listu nekad i ostave neke rubrike praznom. Dosta igrač da osjeti. Sad, jako je lako u jednoj Argentini, ok, znate, Messi je jedna od onih, on će izabrati koja, hvala Bogu, i naravno bio je prvi. I onda negde mi je delovalo da je Argentina, s obzirom što imate 120 minuta futbola, dva produžetka, jako je naporno, prvo vidite kom je na terenu, neki igrač sušten zbog toga. Ne znam kojom su procedurom oni došli. Kažem, neka dođe ekipa i zacrtane sve. Što tiče prekida generalno, pa i specijalno, Dragana. To se zna, naravno, hvala Bogu, napred, jer je to spremano. Penali kao takvi, na kraju utakmice, su drugačija vrsta.
Evo Vangal je rekao da je sve igrače u svojoj reprezentaciji spremao koliko godinu dana za penale i bio je toliko siguran da ako dođe do takve situacije da će njegov tim imati prednost. Spremaju se oni za to. Jasno. Verovatno celu karijeru, a naročito pred prvenstvo. Videli smo dva drugačija golmana. Jedan za mene primjer, to je hrvatski golman koji je miran i vrlo dostojanstven, nastavio da sačeka udarac. Cela reprezentacija se tako postavlja. I videli smo argentinskog golmana koji je, bez obzira na sve simpatije prema Argenticima, ima vrlo diskutabilno ponašanje u izvođenju penala. Generalno ovako, ali to je... Ne dobijete sve ono od Emiliana Martineza što on daje na terenu bez ovoga. Da, da. Znači, čak i to njegovo ponašanje, on svesno radi neke stvari s tim izvođačima. To je to. Apsolutno. To nije, to nema dilemi. To golmani rade. Posebno dobri golmani. Da ne govorim. Ima to čak, možda to subtilnije. Jan Zomer ima onaj njegov čuveni Jan Zomer, golman švajcarski. On ima, pošto izvođač gleda onaj koji čeka golmana, on gleda kolena. Zašto kolena? Jer to je prvi onaj kinematika gdje ga čeka. Jer ga tu, gledajući kolena, vidite otprilike gdje će on krenuti do posljednjeg momenta i što mu... Ima izvođača koji to rade. Recimo Bruno Fernandes iz Portugala ili Jorginho ili u Brentfordu imamo Kajvan Toni i sl. Nije važno. Ali imate to, znači ima golmana koji se služi time da to samo slaže kolenom. Banalna stvar, ali ima ne mali uticaj. I Martinez koji prosto želi da vam uđe u glavu. Znači, neće vam dodati loptu, ali će dodati svom saigraču, pričat će tebi, govorit će da stoji lopta na penalu, ako zaista stoji na penalu, nema da je drugo da stoji. Tako je neke stvari. I onda, naravno, kažem sve ono što ide van njega. Ponašanje posle utakmice, ponašanje na proslavi. Možemo da pričamo da li je dobro ili nije. Verovatno nije. Ali, kažem, ne dobijete njega i sve ono što radi kroz odbrane bez ovoga. Bez ovoga, to je cijel jedan paket. Pričali smo ovdje da ovo prvenstvo je donelo potpuno nova iskustva. Iskustvo da nema toliko alkohola na stadionima. Iskustvo da to iskustvo sa navijačima je dovelo do toga da su navijači bolji, lepše navijaju, dobro sarađuju, nije bilo toliko skandala. I sa idejom da to može da se nastavi u budućnosti. Ili imaš uticaj da fudbal može da bude bolje mjesto sa nekim malim ispravkama? Iskreno, nisam imala drugačiji utisak ni na prethodnim prvenstvima. Uvijek naš fokus nekako ide na ono što je lepo, što privlači pažnju, pa i ti navijači na tribinama. Uvijek ima i neka lepa devojka i organizovane grupe i kostimi i muzičari. Toliko toga smo se nagledali. Uvijek svetsko prvenstvo prati neka posebna atmosfera, rekla bih je euforija i mislim da u tome svi uživamo. Ove godine mi je nedostajala neka dobra pesma. Ili tebi, Luka? Da. Baš je nedostajala dobra pesma koja je pratila prvenstvo. Se sećaš svih onih hitova koji dalje pevamo. Evo jutro su čuli da vi dolazite pa su našli pesmu. To mi je nedostalo. I tako malo je izostala ta festivalska atmosfera upravo zbog toga. Tu su Argentinci, tu su Marokanci da pomognu. Oni imaju svoje pesme. Ajmo samo da dokačemo još Maroko. Možda, da. Kako bez Maroka da zaključimo? Oni su nekako bili miljenici drugog dela svjetskog prvenstva. Imam utisak da i ženske populacije pogotovo. Jer nekako žene vole ove koji su dobitnici iz drugog... Outsideri, da. Outsideri je pobednici, da. Jesi imao taj utisak? I šta kažeš za tu reprezentaciju? I čini se da kad pričamo nema više slabih fudbalskih zemalja. Tako se učinilo. Sad ću vam. Maroko je pre svega, ali zaista, prvo imaju nevjerojatno talentovani igrači. Generalno, futboleri iz Magreba, dakle, to na Severna Afrika, užasno su talentovani, jako talentovani, motorički sposobni, to znači Alžirci, Marokanci, glupa generalizacija, ali razumete, to je tako, empirijski se vidi. Znači, prvo tu su jako talentovani. Imaju jako dobrog selektora, što je super, što je njihov čovjek. Jer do sad su uvijek bili taj neki dobro... Nemoj sve prepišeš sa tom selektorom. To ne bi bilo u redu. Lepo je za priču. Čitam narativ da je i Marokanac selektor. Naravno da je i prethodni selektor radio mnogo, hvala Bogu. Ali kažem, nekako daje tu neku bajkovitost cijela te priče. Izvrsni su. Zaista su izvrsni bili. Nijedne sekunde nisu bili višak u tom polufinalu. Zaista su zasluženo došli tu. Portugali su nadigrali. Sa Španijom su bili u tom nekom smislu fudbalskom egal. Ok, ovi su imali loptu, da, jasno. Ali egal. Kontrola utakmice manje više je bila pola-pola. Što je super. Što je ono što želite. Niko drugi protiv Španije nima, pa ni Nemačka, zapravo ni blizu. Dakle, super su i baš onako donijeli to nešto što mi je... Baš kažem lepo. Neizvesnost i mogućnost da i nekog iz drugog plana. Pa da. I da je fudbal još uvijek... I ideju da fudbal, pored svih savremenih tehnologija, još uvijek kao starovremenska igra,
je najpopularnija igra na svetu. O da, bez dileme. I eto, oni su nam dokaz da je to. Da je to. Ipak stvar trenutka. Hoću da te pitam, ovih dana imali smo, pored svih tih nekih radosnih vesti, imali smo tu tužnu vest vezanu za Sinišu Mihajlovića. I evo, ti si dugo u sportu, a i on... Postoje ljudi koji dobro rade svoj posao, vanserijski su talentovani i postoje i oni koji su i takvi, a onda i još veći. Posebni. Posebni. Posebni, da. Si razmišljala o tome i o karijeri i o ideji da je on jedan od retkih naših državljana koji je takvu počast doživio u Italiji, jedan od retkih ljudi ovde gde se i Partizan i Zvezda su se spojili u jedno na taj dan i to... Zaista, zaista tužna vest i... Danima smo govorili o tome i pripremajući In Memoriam emisiju koju smo emitovali u samoj završnici svetskog prvenstva i bit ću iskrena i reći ću da nam je to bacilo pomalo senku na sve te utakmice i nismo ih pratili sa tako mnogo radosti i euforije tih dana zato što su nam misli bile na drugom mestu. Zaista velika tuga. Poseban, ne sportista, čovek. I svi koji su ga poznavali su na takav način govorili o njemu i po tome će ga pamtiti. Luka? Da, pa ne bih... Ne samo ideja da veliki sportista nekako, ako je opšte voljen, mora da bude i veliki čovek. Nedvosmisleno. Nedvosmisleno on svakako bio, da. Kažem, ne znam zaista nikog koga ta vest nije pogodila, zaista. Jasno. Baš je onako veliki broj ljudi koji na to reagovao i to je negde zaista najveća počast on čoveku. I kažem ono što ste i rekli, znači to njegovo poštovanje koje oni imaju u Italiji, zemlje koja ga je u Italiji. Evo, naše kolege, oprosti Luka, u Dohi su razgovarali sa mnogim ličnostima, legendama svetskog fudbala kada smo dobili tu tužnu vest i mogli smo da ispratimo i da čujemo i njihove reakcije i načina koji su govorili o Siniši Mihajloviću. Mislim da to sve govori u prilog tome kakva je veličina on bio. I svi spominju te slobodne udarce i to po čemu je bio najbolji na svetu. Samo da te pitam, pošto vidim koliko dobro funkcionišete, ne postoje stvari u kojoj se ne zložete. Luka počinje sa mnom da vodi sada festivalske emisije. Pa to te pitam, to apsolutno sam htio da te pitam. Gotovo, ja sam već najavila. Gledaj, kad već gledaj. Luka, prelaziš u Beoviziju. Nemam ni promil talenta da radim ovo što radi Dragana Rašić. Gledaj, znaš koliko pevačima treba strategija? Kako da uđu, kako da se rasporede? Dakle, u kom minutu treba da pobede da nisi ni svestan? Dobro, da. Sad da zamenimo uloge. Dobro, da. Sve ću ti sa strelicama. Ti da skali mi treba. Da, i ti ćeš to dobro raditi. Tako, eventualno, da. Šalu na stranu, imam potrebu, evo, iako nekako komplimentiramo jednu drugom, a stvarno sve sa razlogom, vrlo smo lepo sarađivali i realizovali ovu emisiju. Dakle, imam potrebu da pohvalim ceo tim. Cijela sportska redakcija i ne samo sportska redakcija i zabavna redakcija. Kristina juče bila kod nas pričala. Tako je, da, učestvovala je u realizaciji ove emisije i eto, hvala tebi na komplimentima, ali se usuđujem da kažem da stvarno mislim da jesmo privukli pažnju, pa i taj hologram koji nekako prvi put vidimo na našem tržištu, mislim da to takođe zaslužuje komplimente i da zaslužuje da se o tome govori. Tako da smo svi ponosni kako je na posledku ovaj projekat prošao. Bez obzira na svu formu, kažu da nema bolje kontinuiteta od lepih promjena. Kada je to u cilju da nekako priđeš gledaocu, vremena se menjaju, ljudi su mlađi, imaju drugačije ideje o tome kako funkcioniše, ostati u formatu, ali sa idejom savremenosti, to mislim da je nekako... Daj mi samo malo oko te Beovizije, pa da... Pesma za Euroviziju, tako je sada zovemo. I istina je da smo mi već sada u pripremama. Pristiglo je mnogo kompozicija na konkurs. Ovih dana, naravno, muzički urednici se time bave, ali tamo čim izađemo iz novogodišnjih praznika, sastajemo se i govorimo o produkciji, ukupnoj estetici tog festivala i u učesnicima za moditeljske strane. Gledaj, Luka se javlja iz Green Rooma. Da, i objašnjava šta se desilo na kom nastupu i kakve su prognoze. Dva beka u ljubičastim haljinama nisu dobro odigrali ovu poziciju. Ja sam juče rekao Kristini da ste vaš četvoro kao spajsice. Ne, ne, ali Luka, izvini, nisi još navikao na ovo. Stefan, ti, Kristina i mladi gospodin dirigent. O, dirigent! Mislila sam da se pozivaš na ekipu koja je radila prošlu... Ali ja sam nekako od dirigenta prispojio vama. Pa, sa razlogom. Nekako mi to deluje kao... On je baš ličnost za scenu.
muzičar, dirigent, dakle, ima dobar ritam, harizmu, odlično se snalazi, tako da da, možda dobra ti je vizija. Da. Da, da. Govorili smo mi već o tome. Dakle, da se vratim na priču o pesmi za Euroviziju, to jeste prvi veći projekat koji ćemo raditi kada se vratimo sa godišnjih odmora, ali imamo mi tu naše različite dnevne obaveze. Radujem se tome, zaista jedva čekam i to je uvek posebna vrsta izazova zato što, eto, videli smo se prošlog proleća kada smo uradili tu taj nacionalni izbor našeg predstavnika na Euroviziji i također si nas onako vrlo kolegijalno pozvao i uputio komplimente. Jesmo tada pomerili granice, ali to treba učiniti i sada. Dakle, produkciono čini mi se da je pesma za Euroviziju koju smo imali ove godine, ali praktično u prošloj sezoni, zaista bila nešto potpuno drugačije i sada moramo da uložimo ne mali trud da to bude još bolje. I ono što je ideja da pronađete opet tako dobru pesmu. Istina, istina, čini mi se da će to biti najteže. Najteže. Konstrakt je zaista posebna ličnost, dakle ne samo muzičar. I harizma koju ima i njen senzibilitet je nešto što je osvojilo ne samo nas, nego videli smo i celu Evropu. Tako da možemo samo da se nadamo da ćemo opet naići na nekoga ko ima takvu energiju i može tako da nas ponese, inspiriše i pošalje nam možda opet pesmom neku važnu poruku. Ali meni se ovaj festival uvek sviđao zato što je to mesto na kom se sretnu i iskusni muzičari, neke nove, mlade nade, sve skupa, za svakoga po nešto, čuvena rečenica, pa eto, jedva čekam da vidim šta je to nešto što ćemo videti. Ja mislim da imate sve od onoga što treba za dobru tortu. Da. Čak sad i ovoga puta i stratega. A znaš kako bude onda ono, nešto nisi mešao dovoljno u mikseru pa se posle raspadne. Treba na svakom detalju raditi. Da. Imaš s kim da se posavjetuješ. Imam. Ljudi, hvala vam puno što ste bili danas naši gosti. Hvala na pozivu. Ako nešto nisam pitao, a imaš potrebu da kažeš... Luka. Mislim, vidiš da sam postao stručnjak, nema dileme. Bili ste bez ikakve dileme, da, veoma temeljno. Ne bih se setio ovako napoj stvarno ničega. Hvala vam puno, divni ste. I neka bude na radost gledalaca i sljedeći put. To je dovoljno i nama i vama. Hvala.